Dobro večer. Ja sam Boris Malagurski, večeras u Revoluciji. Ima li secesionizma u Vojvodini? Sprovodimo anketu u Subotici i dolazimo do vrlo zanimljivih rezultata. Posle studiju razgovaramo sa portparolom Demokratske stranke Aleksandrom Jerkom i poslanikom Skupštine Vojvodine Milenkom Jovanovom. Ovo je Revolucija. Da li građani Vojvodine žele da se njihova pokrajina otcepi od Srbije? Mene zanima odgovor na ovo pitanje, pa sam odlučio da sprovedem jednu anketu u inače mom rodnom gradu Subotici. Pogledajmo prilog. Da vidimo da li ima separatizma u Vojvodini. Došli smo ovde u Suboticu da vidimo šta ljudi misle o ideji da se Vojvodina otcepi od Srbije. Koliko to uopšte građani, obični ljudi, podržavaju? Da li podržavate otcepljenje Vojvodine? Ne. Peticija da se povuče deklaracija, podnese ostavka. Sporna deklaracija, se podnese ostavka, da vlada Vojvodine podnese ostavku i omogući raspisivanje vanrednih pokrajinskih izbora. Šta je sporno u ovoj deklaraciji? Pa sporan je secesionizam Bojana Pajtića. To je ovako na prvo mesto. Vi se ovde isto zalažete protiv deklaracije? Da. Da, da. Da, da, da. Da, da, da. Zbog čega? Zbog nezadovoljstva. Ako se borite protiv secesionizma, pretpostavljam da ga ima. Pa gde piše da se protiv toga borimo? Pa da se ne borite protiv secesionizma? Pa protiv čega se borimo? Protiv deklaracije. Pa da. Ali deklaracija tvrdite da je secesionistička. Pa, jedna vrsta deklaracije. I onda se borite protiv secesionizma, pa ne? Pa naravno, ako se podrazumeva to. Pa zar se ne podrazumeva? Znam, vidjet ćemo. Nismo pročitali deklaraciju, jer vi znate šta piše u deklaraciji. A kako možete da ste protiv deklaracije ako niste ne pročitali? Branimo samo celokupnost. Ne. U čega? Zato što je moja majka Vojvođanka, otac mi je iz Toplice i ja ne mogu da pišem u Dunav celog života. Mislim, sve je to naše, ovo je glupost, ovdje imam toliko šarenog naroda, mislim šta kao me fali. Daj da radimo ljudi, ne da se svađamo. Hvala. Nisam. Do tega? Pa ne znam, onako uvek je pripadala Srbiji, tako da pretpostavljam da i treba da ostane. Podržavate da Vojvodina ostane u Srbiji? Da. Vi? Slažem se s njom. Da li ste za otcepljenje Vojvodine? Ne, ni u kom slučaju. Zbog čega? Pa treba još manje da budem. Pitam? Pa ne, ne dolazi u obzir. Podržavate da Vojvodina ostane u Srbiji? U svakom slučaju. Da li poznate ljude koji su za otcepljenje Vojvodine? Pa ne družim se u tom krugu. Ne. Ne poznam. Mislite da ih ima ovde u gradu? Ovde? Možete u procentima? Ako možete. 50% minimum. Mislite da polovina građana je za otcepljenje? Pa ne smijem da tvrdim, ali mislim. Evo, mi smo radili anketu, do sada još niko nije rekao da je za otcepljenje. Moguće. Možda je bolja situacija nego što mislim. Boji se kamere. Mislite da Vojvodina treba da ostane u Srbiji? Pa naravno. No, u svakoj državi postoje secesionisti, ali sad je pitanje koji je procenat od ukupnog stanovništva. Šta mislite vi, koliko ih ima? Pa, stvarno je jako teško reći, možda 5, 6, 10%, 15, 20, ne znam, stvarno. Jako je teško da ja ovako, kao građanin, jel to procenim. To treba anketu napraviti. Evo, to i radim. Vi znate danas. To i radim, hvala vam. Da li ste za otcepljenje Vojvodine, samo recite. Nisam. Da li poznate neko ko jeste? Ne. Ja bih baš volio da vidim da nađemo neko ko je za otcepljenje Vojvodine. Evo, do sada nismo nikog. Dobro dan, da li ste za otcepljenje Vojvodine? Normalno. Jeste? Ne. Tamo sam pomislio, evo jedan. Da li ste za otcepljenje Vojvodine? On je stručnjak za autonomiju. Aha. Pa naravno da ne. Naravno da ne? Pa što, pa mislim da, što bi se otcepljeno? Znači, podržavate da Vojvodina bude u Srbiji? Pa da, da. Da li poznate neko ko je za otcepljenje Vojvodine? Pa ono, neki likovi iz, recimo, LSV. Može neko iz SVM, može neko iz DSHV, znači ljudi koji glase za te političke opcije. To se govori u krugu istomišljenika. Ali pred kamerama ne? Pa ne samo pred kamerama, nego i uopšte pred drugim, jeli? A svako otcepljenje pokazalo se, jeli, u istoriji, ovoj novijoj,
dovodi do nekih nemilih situacija, krvoprolića, ratova, izbjeglica, tako da normalno da nisam za to, jel? Šta mislite, koliko ima ljudi koji su zacepljeni? Koliko ima, gde, u Subotici ili Vojvodini? U Subotici i Vojvodini, jedno. Pa ima jedan deo, ne mogu ja sad da kažem ni broj, ni procenat, ali ima jedan veliki deo koji navodno čak i među, da kažem, predstavnicima srpskog naroda, koji, eto, kao ne žele da Beograd bude gospodar Vojvodine, koji žele, jeli, da se Vojvodina ocepi i na taj način kao stekne neku ekonomsku stabilnost. To je ona priča što se dešavala, odnosno što je i izazvala sukobe u bivšoj Jugoslaviji. U smislu, Beograd, jeli, rukovodi našim novcem i mi bi da taj naš novac se troši ovde i tako dalje. Da li ste za ocepljenje Vojvodine? Da nismo. Niste? Nismo. Da li ste za ocepljenje Vojvodine? Da. Da? Da. Zbog čega? Zbog čega? Zato što mislim da bi Vojvodini bilo bolje. Bez ostatka Srbije. Evo, našli smo jedno sa secesionistom. Kakvo ocepljenje? Odvajanje Vojvodine od Srbije. Da li ste za to? Naopako. Niste za to? Otkud? Za to ste da Vojvodina ostane u Srbiji? Ne da ostane, to je Srbija, čeče. Da ima tu šta. No, ne da u Bog. Ne. Ma ko? Nemojte se igrati, čeče. Ja imam pouku iz Bosne, to je isto takva politika, pa sad izginula djeca i nema niko ništa. Mi smo gubitnici. Ju, nemojte, molim vas. Ti zašto bi? Pa ne kažem da treba, samo pitam. Meni je smeta što je uopšte autonomija, da je bio sred, pa pomozi Bože ovako. Ali znate kako je. Ljudi kojima je zapelo da dođu do vlasti, spremni su sve da pričaju, je li tako? Tako je. Sve ostalo, komentar, nepotrebno. Dobro. U zdravlje bili. Hvala, pozdrav. Pa, u ovoj situaciji sigurno ne. Mislim da su tu određene grupe tendenciozno i namerno koriste to da bi skrenuli u stvari pravo pitanje opstanka građana i preživljavanje i treba reći glasno da je Srbija gladna. Nikog više ne interesuje političke opcije, pogotovo sad kad se Evropa se ujedinjuje, kod nas se prave granice. Da. Koja je priča? Šta je pisac teo da kaže? Da, da. I kome je u interesu ovo? Mm-hmm. To više kome građani... je u interesu ovo? Pa mislim određenim političkim strukturama za koje evidentno vidimo da ne smiju napolje ni u inostranstvu nogu staviti. Čini mi se da bi svi, izvinjavam se, najrađe otišli na ta neka Kajmanska ostrva, ali ne mogu. Da li ste za ocepljenje Vojvodine? Ne. Učega? Ni slučajno. Mi smo uradili anketu, samo jednu osobu smo do sada našli koja je za ocepljenje. Svaka čast. Zato ste najbolji. Pa hvala. Ćao, prijatelj. Pozdrav. Pa može. Šta ja znam, ja ću još malo pa ću otići odavde, pa ne, zanima me baš. Hvala. Nama je čast pre svega s tobom da razgovaramo, jel da Tripa? Evo, pitaj prvo Tripa. On ide u gimnaziju. Ne, mi smo protiv. Kako ocepljenje Vojvodine? Otkud vam ta ideja? Ja ne znam ko o tome priča. Nije moja ideja. Pa o tome ne treba uopšte pričati, tu nema dileme. Niko nije za ocepljenje Vojvodine. Ko bi bilo? Mi smo razgovarali sa par ljudi i rekli da je za i da ne bi imao ništa protiv. Pa kako ocepljenje Vojvodine? Pa mi treba svi da živimo ovde, ali u Srbiji. Pa ja prvenstveno nisam za ocepljenje Vojvodine. Mislim da država treba da ostane ovako kako jeste i veoma je glupo što se i Kosovo ocepilo. Tako da nama ništa ne bi bilo bolje. Da. Da. Pa ne znam, to nije tako lako pitanje, jer sve zavisi mislim, od mnogo drugih stvari, ali... Ajde, iskreno, da li biste volili da Vojvodina ne bude deo Srbije? Ne znam, 50-50%. Da li ste za ocepljenje Vojvodine? Ne. Ne, zbog čega? Naravno da nisam. Nisam, potpisali su peticiju. Nisam, zato što nisam i potpisala sam tu peticiju. Ali poznajete nekoga ko je za ocepljenje? Ne, verujem. Ne, druži se s takvim. Ne, ne. Vojvodina ipak spada u Srbiju, Srbija je da, molim vas i Kosovo da se... Sa jedne strane secesionizam koji je već sad neupitan polako, to je jedan politički pamflet. A s druge strane je jako loš život građana Vojvodine. Ne moramo mi o tome mnogo da pričamo, vi imate kamere, naravno, vi ste novinari. Obiđite samo ulice u Subotici, na kilometar, dva udaljenosti od gradske kuće. Vidjet ćete da su neasfaltirane, prašnje u letnjem periodu, blatnjave u zimskom. Ljudi Dobro, kakve to ima veze sa secesionizmom? Šta je u deklaraciji sporno? Šta je sporno? Pa ja ne znam kako mislite, cijela deklaracija je sporna. Naravno, oni jednu ključnu rečenicu sad žele da povuku.
usudi. Koja je to rečenica? Pa ja ne bih sad zaista da parafraziram, ispašće da možda neku reč preskočim ili da neku dodam. Pa reci nam suštinu, ne moraš. Suština, vidite, suština je da je Vojvodina, ne znam kako da vam kažem, ova rečenica je sad sporna u smislu što ovaj Bojan Pajtić želi da kaže da je autonomija Vojvodine izraz njenih volje njenih građana, pa ne bih rekao baš. Ali zar ne mislite da većina građana Vojvodine jednostavno želi da ostane u Srbiji? Mi upravo na tome insistiramo. Čega se onda plašite? Kako čega? Vidite, mi upravo na tome insistiramo. Kako se plašimo? Jeste vi videli kartu što je ovaj Čanak već izdao koliko godina? Ocepljenje Vojvodine i Vojvodina Republika. Nama treba rasturanje naše države. I šta je, da li je Čanak odgovarao što je pokazao onu kartu za da je Vojvodina Republika? I oni teže ka tome i hoće da urade to. Zar ne mislite da je štampanje pasuša Vojvodine secesionizam u najavi u najmanju ruku? Rekao si političari koji propagiraju, jel? Pa ko je to otvoreno? Ko, mislim, niko još nije otvoreno izašao i rekao mi želimo da se Vojvodina odcepi. Tako da niko u stvari to o tome ne govori javno, niko ne izađe pred birače, pred građane i ne spominje odcepljenje, jer zna da bi bio veoma kažnjen, odnosno surovo kažnjen na prvim narednim izborima. Da, tako da se o tome više šapuće i priča među običnim građanima, ali ja se nadam da toga neće doći. Misle da se neće Vojvodina odcepiti? Pa ne. Mislim da ne, mislim da je većinsko mišljenje građana koji žive ovde ipak da Vojvodina bude, jeli, dalje u sastavu Srbije. Evo, razgovarali smo sa mnogim ljudima u Subotici i izgleda da je većina ipak protiv odcepljenja Vojvodine i bilo je par koji su bili za ili onako kao kobajagi za, ali ipak većina je za to da Vojvodina i samim tim i Subotica ostanu u Srbiji. Sa nama u studiju portparol Demokratske stranke, gospođa Aleksandra Jerkov. Dobroveče. Dobroveče. I poslanik u Skupštini Vojvodine, Milenko Jovanov iz Demokratske stranke Srbije. Dobroveče. Gospođa Jerkov, kako komentarišete ovu anketu i preti li otcepljenje Vojvodine? Kao što vidite, za to se ne zalažu ni građani, a sasvim sigurno ni političke stranke koje deluju na teritoriji Republike Srbije, ni one koje deluju samo na teritoriji Vojvodine. To je jedna veštački stvorena opasnost, veštački stvorena tema, a kako je jedan od anketiranih građana rekao, oni koji žele da dođu na vlast po svaku cenu ne biraju šta govore i kako jedna gospođa rekla, očigledno treba prikriti činjenicu da je Srbija gladna i da je ekonomska situacija katastrofalna u celoj Srbiji i zbog toga je bilo potrebno plasirati tu priču o odbrani od separatizma Bojana Pajtića, kog sasvim sigurno nema, i eto, postaviti se kao nekakav branitelj od nepostojećeg ocepljenja Vojvodine. Vidimo da od prikupljača potpisa protiv deklaracije niko baš tačno ne zna da kaže šta u deklaraciji piše. Ako bi se potrudili da pročitaju šta se deklaracijom predlaže, videli bi da se traži isključivo poštovanje Ustava Republike Srbije i zakona Republike Srbije. Gde je tu separatizam? Ja bih voljela da nam objasne oni koji prikupljaju potpise. Ali da li je potrebna deklaracija da bi se poštovao Ustav? Očigledno u pravnoj državi i u državi u kojoj imamo vladavinu prava ne bi bila potrebna deklaracija, ali autonomna pokrajina Vojvodina je osjećala potrebu da na ovakav način zaštiti svoja ustavna i zakonska prava, jer se ona krše na svakom koraku. U ostalom, u deklaraciji se i navode imovinska, finansijska, fiskalna i upravljačka prava autonomne pokrajine Vojvodine, koje su proteklih nekoliko meseci ne poštuju. Na sve druge načine je autonomna pokrajina pokušavala da upražnjava ta svoja ustavom i zakonom i zakonima garantovana prava, od žalbe Ustavnom sudu pa do predlaganja amandmana u Skupštini Srbije. Očigledno je da sa strane republičke vlade ne postoji volja da se uspostavi nekakav dijalog
o tome na koji način može da se obezbedi svakodnevno funkcionisanje autonomne pokrajine Vojvodine, s obzirom na to da je to dovedeno u pitanje. U tome je osnovni problem što Vojvodina ne može da funkcioniše na način koji to garantuju ustavi i zakoni ove zemlje. I u ostalom u deklaraciji se i poziva vlada Republike Srbije da se zajednički reši problem sa finansiranjem Vojvodine, sa njenim upravljačkim pravima i problemi sa njenom imovinom. Nadam se da ćemo imati prilike da razgovaramo o kojim se tačno pravima radi, jer osjećam da se najmanje o tome priča. Najmanje se govori o sadržaju deklaracije, ali očigledno da je onima koji su na vlasti u Republici Srbiji bilo potrebno da skrenu pažnju građana sa katastrofalnih pregovora o Kosovu, sa katastrofalne ekonomske situacije i da je bilo baš zgodno evo, da se pojavi priča o nepostojećem separatizmu i naravno da se napravi državni neprijatelj broj 1. Dobro, da bi se skrenula pažnja. I deklaracija je izašla u javnost baš u trenutku kada su se vodili pregovori. Deklaracija je izašla u javnost. Najpre je bio problem taj 10. april koji je bio od strane Skupštine Vojvodine određen kao datum kad je trebalo da se u Skupštini raspravlja o deklaraciji. S obzirom na to da je vlada Vojvodine i Skupština Vojvodine su previdele da je godišnjica formiranja nezavisne države Hrvatske, naravno da nije bio problem da se taj datum promeni. Onda je posle se kao problem pojavio period u kom se ta deklaracija predlaže. Ja ću vas samo podsjetiti da je 12. marta Tomislav Nikolić izašao sa pregovora u Briselu, rekavši da je Srbija pobedila, Priština se povukla, će sve biti gotovo za 5 dana, pa smo onda čuli neće biti za 5 dana, nego za nedelju dana, za još 10 dana, za 2 nedelje i tako dalje. I sve vreme su nas kao građane, pre svega pregovarači, ubeđivali da sve kad je u pitanju Kosova i Metohije se razvija na način kako bi to Srbija želela, da sve ide u korist naše strane na tim pregovorima, a onoga dana kada su građani pa samim tim i vlada Vojvodine saznali istinu da je pred nama 11 dana pakla, kako je to neko rekao ili ne znam koji su već tačno izrazi bili, u tom momentu je vlada Vojvodine već izašla sa predlogom deklaracije. Da je bilo ko u Vojvodini imao načina da zna da pregovarači ne govore istinu kada nas ubeđuju da sve ide onako kako bi Srbija želela, ja verujem da deklaracija ne bi bila plasirana u tom trenutku. U ostalom, vi vidite da je i sada njeno usvajanje odloženo, da je formiran skupštinski odbor koji će raspravljati o sadržaju, videti šta kome eventualno smeta. U ostalom, taj tekst deklaracije nije nikakvo sveto pismo, to je samo predlog o kom prvo treba da se izjasni skupštinski odbor koji ima predstavnike svih stranaka, koji ima predstavnike nezavisnih eksperata, koji ima nezavisne eksperte u sebi, pa onda Skupština Vojvodine, tako da ja bih voljela da čujem i kada će biti zgodno vreme. Gospodin Jovanov, evo gospođa Jerkova je rekla da nema nikakvih elemenata secesionizma u predlogu deklaracije. Šta vi mislite o tome i također kako komentarišete anketu koju smo upravo pogledali? U Vojvodini definitivno ima političkog mišljenja koje se zalaže za separatizam. Otvoreno se zalaže za separatizam i to možete videti na raznoraznim sajtovima na kojima se sve što je srpsko, sve što je povezano sa srpskim narodom naziva odvratnim, prljavim, balkanskim i tako dalje, dok sa druge strane imate divne Vojvođane koji su Mitilo i Ropa, što bi rekli, kulturni, civilizovani i tako dalje. Znači imate takvi sajtovi koji su... Na sajtovi ima ljudi koji misle da je član obezbeđenja Baracka Obame, neki vanzemaljac i tako dalje, ljudi se... Ima, apsolutno ima, ali vam kažem da ovo nije naivno. Zašto? Pa zato što iz toga vam proizlaze nalepnice na kolima na kojima piše kao internacionalna oznaka zemlje V Vojvodina. To imate na velikom broju automobila po Vojvodini i to možete sami da odete da snimite, da se uverite. S tim da što tim učenici ne znaju da je V zauzeto, pa V koristi Vatikan. Odavno možda bi im više pristajalo Vo kao Vojvodina. Sa druge strane, imate pasoše, štampane pasoše Vojvodine, imate stalno i permanentno ponavljanje
tog vojvođansko ovo, vojvođansko ono i tako dalje. Ko štampa pasoše Vojvodine? Štampale su, bilo deljeno na trgovima, ulicama su deljeni pasoši Vojvodine, znači kao pasoš Vojvodine. Kojih je štampa, kojih je deljeno? Ja stvarno ne znam da li je to neka politička organizacija ili nevladina organizacija, stvarno ne znam. Zatim ste imali na referendumu poziv i izjasni se kao Vojvođan. Znači to je bilo posebno pitanje. Pa ste imali Vojvođansku akademiju nauka i umetnosti, neustavnu, koju je Ustavni sud ukinuo. Pa ste imali, to je evo, to ovo znam da je radila Liga socijaldemokrata, dakle one USB, kako se već zovu, dakle gde imate polje vam je, Vojvodina vam se odvaja, pa se, ili možete da vratite, a ne morate i tako dalje. Dakle, ima toga i ima koketiranje sa tim. Ono što mi smatramo, to je da ta separatistička politika ne sme da postane zvanična politika Vojvodine. I naš je stav Demokratske stranke Srbije da je sa tim počelo onog momenta kada je usvojen antiustavni, antidržavni statut Vojvodine 2009. godine, kada je pokušano tim statutom da se od Vojvodine lagano stvara država u državi. Da ste ovakvu istu anketu radili u Crnoj Gori 90. imali biste gotovo isti rezultat. I ja mislim da je srpskom narodu dosta više da se spotiče u isti kamen. Jer to znači da ništa apsolutno nismo u prošlosti naučili. Dakle, ovakvu anketu da ste radili, videli biste jednu malu grupu koju je vodio Slavko Perović, koja je zanemarljive rezultate dobijala na izborima, i videli biste sadašnjeg predsjednika vlade Crne Gore, neprikosnovenog vladara, poslednjeg komunističkog vladara Evrope, u Evropi, Mila Đukanovića, na tenkovima na Dubrovniku, koji maše srpskom zastavom, koji kaže Srbija i Crna Gora, to su dva oka u glavi, zamrzeo sam šah zbog šahovnice i tako dalje. To su izjave Mila Đukanovića. Koliko je godina trebalo se to promeniti? Znači, ono što smo mi videli kao pravac kojim se kreće, to je ono što je zacrtano statutom i kasnije zakonom o nadležnostima. Ta politika, zahvaljujući Demokratskoj stranci Srbije, doživjela svoj Staljingrad pred Ustavnim sudom. Demoliran je zakon o nadležnostima koje je usvojila Skupština Srbije. 22 nadležnosti su pronađene kao neustavne, odnosno 22 člana, a čak i 35 nadležnosti proglašeno neustavnim, što znači da je pokrajinska vlast prigrabila sebi nešto što joj ne pripada tim statutom, jer je to opet išlo naopako, da ne zamaramo ljude. Prvo pisan statut koji je podzakonski akt, a zatim zakon koji mora biti iznad njega, znači umjesto prvo zakon pa statut. Dakle, sve je to pokazalo određeni put. Što se tiče same deklaracije, u njoj se u drugoj rečenici ponavlja jedna formulacija koja je pokušana nekoliko puta da se progura u akte o Vojvodini. Znači, bilo je nekoliko nacrta statuta Vojvodine pre ovog koji je usvojen, neustavnog ovog, koji su bili kud i kamo još i gori. Stalna potreba ljudi koji se bave ovim pitanjem i vode takvu politiku jeste da uključe jednu rečenicu da građani Vojvodine imaju pravo da odluče da li žele ili ne žele da žive u Srbiji. I to vam piše otprilike u drugoj rečenici, kaže autonomna pokrajina Vojvodina je istorijska i ne znam nija kakva sve činjenica, koja je voljom njenih građana u sastavu Republike Srbije. To znači da sutra ta volja može da se promeni i mi, poštujući volju građana, jel tako, više nismo u Srbiji. Druga stvar koja je sporna, negde pri kraju deklaracije, sad ne znam tačno koji je to član stav ili šta već, dakle, imate problem gde kaže da je Skupština autonomne pokrajine nosilac vrhovne normativne vlasti na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, što nije tačno. Znači, vrhovnu normativnu vlast na teritoriji cele Republike Srbije vodi Skupština, ima Skupština Srbije. Je li tako? To je logično. Prema tome, mi stalno imamo taj problem. Dakle, to je da kažemo da nismo čitali deklaraciju. Jesmo, znači, to ima još neke stvari. Većina je pitanja koje su tužbalice zbog nekih upravnih odbora, mesta i tako dalje. Ali šta je ono što je sad tu interesantno? Interesantno je da se uvaljuje jedan falsifikat, opet istorijski. Prvo, da su građani Vojvodine odlučili da Vojvodina bude u Srbiji, to je netačno, taj referendum nije postojao, dakle postojala velika... Majska skupština, gospodine Manov. Da, ali ko je činio Majsku skupštinu? Znači, nisu građani Vojvodine, predstavnici srpskog, hrvatskog i bunjevačkog naroda, znači to je skupština koja je odlučila. Ali, ajmo dalje, šta ćemo sa... Dakle, srpski narod je odlučio da bude tu, kad je srpska vojska oslobodila te kraje. Šta ćemo sa drugom istorijskim opet falsifikatom, da su problemi na relaciji vlade Srbije i vlade Vojvodine ili pokrajine i republike počeli je 2012. godine. Ne počeli, da su kulminirali. Ako nisu kulminirali svih onih godina kada Mirko Cvetković nije isplaćivao Vojvodini njenih zagarantovanih 7%, koje piše u Ustavu, minimalno 7%, jer poslednji koji je uplatio Vojvodini na budžet 7% je Vojislav Koštunica.
I to je rekao čak i pokrajinski sekretar za financije gospodin Radoman u Skupštini Vojvodine. Dakle, to je poslednji put da je poštovan Ustav Srbije što se Vojvodine tiče. Međutim, niko se nije bunio. Da bi se sačuvao... Ako mogu samo, pošto sad neko vreme, ja bih govorim neko stvari, vreme, ali sam i slušao neko vreme, pa samo da završim rečenicu. Dakle, ako je to stvarno tako, zašto onda odjednom sada imamo sve te probleme i svi se ti problemi stavljaju na površinu? Dakle, neću se vraćati na datume, neću se vraćati na vreme kada je Skupština zakazana, ali želim da dodam samo još jednu rečenicu i time stvarno da završim. Dakle, nije rečeno kada je deklaracija izašla u javnost. To je bila subota pre podne, dobro znam, jer smo tada imali jednu drugu polemiku sa Demokratskom strankom vezano za Tesla banku, pa sam odgovarao na njihovo jedno saopštenje koje je posle potpuno palo u senku ovoga jer se pojavila deklaracija. Bojan Pajtić je izašao i rekao 10. će biti usvojena deklaracija u Skupštini Vojvodine. Znači nije rekao, mi smo predložili tekst koji je podložan razgovoru, pa ćemo da vidimo, pa ćemo da formiramo odbor za ustavna pitanja. Sve su to kasnije neke stvari koje su se događale. Dakle, on kao predsednik vlade, on zna kako će Skupština da glasa, on zna šta će Skupština da izglasa, on je predložio tekst, dostavio ga Skupštini, a onda zbog reakcije pre svega javnosti, zbog ogromnog pritiska medijskog i građanskog koji je izvršen, od toga se odustalo i sada je formiran na poslednjoj sednici Skupštine Vojvodine, formiran odbor za ustavno-pravna pitanja, koji zaista čine predstavnici stranaka vlasti i opozicije i ljudi koji se bave ustavnim pravom, koliko su oni nezavisni eksperti, ukoliko je jedan član političkog savjeta Demokratske stranke, a drugi izuzetno blizak, možda čak i član Lige socijaldemokrata Vojvodine, učestvovao na njihovim tribinama, jedna je bila između ostalog baš u toj Subotici u kojoj ste pravili prilog. To ostavljamo da vidimo. Dakle, ja ne sumnjam u njihovu stručnost, dakle, to su ljudi koji stvarno jesu stručni, ja ne sumnjam, nemam pravo da kažem da to što oni pričaju su gluposti, prosto kaže izreka dva pravnika, tri mišljenja, svako će naći neku svoju poziciju pravnu koju će da brani, ali imam pravo da sumnjam u njihovu nepristrasnost partijsku, jer su vrlo blisko vezani. Pa znači šta, nezavisni su isto onoliko koliko je nezavisan Zoran Lončar kao nezavisni ekspert pred Ustavnim sudom Srbije za ocenjivanje, upravo kad je bila rasprava o ocenjivanju zakona o utvrđivanju nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine, koji je visoki funkcioner Demokratske stranke Srbije, bio i ministar u ime kog je predložila Demokratska stranka Srbije, koji se pojavio kao nezavisni ekspert u slučaju gde je predlagač za ocenu ustavnosti upravo Demokratska stranka Srbije. Mislim, prosto ljudi... Ali nije Demokratska stranka Srbije dala 3 od 5 eksperta? Ljudi su politički, aktivni, pogotovo ljudi koji se bave pravom, ustavnim pravom i tako dalje. I veoma često jesu nekako predljeni. Ali ja prosto volim da verujem i želim da verujem da su to ljudi koji su pre svega stručnjaci za ustavno pravo, ne samo kad su u pitanju oni koje je predložila Demokratska stranka ili Liga socijaldemokrata Vojvodine, nego i oni, mislim da je i Demokratska stranka Srbije učestvovala u predlaganju tih ljudi. Kad smo samo kod ustavnog zakona, samo jednu stvar, nije tačno da je zakon u potpunosti demoliran ili ne znam koju je reč upotrebio kolega Jovanov, od 175 novih nadležnosti osporeno je 22 i te 22 nadležnosti je istog sekunda vlada Vojvodine prestala da finansira. U tom delu je ispoštovala mišljenje Ustavnog suda i isto tako kako vlada Vojvodine poštuje Ustav Republike Srbije, zahtevamo od svih onih koji su u toj obavezi da čine isto. Zbog čega sada, a ne pre 3 ili 4 godine? Zbog toga što je bilo i ranije problema u finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine, svaki put smo 2 puta godišnje kada se usvaja budžet Republike Srbije i kada se usvaja rebalans budžeta imali taj problem. Da li je 7%, da li nije 7%, to se svodilo uvek na različito obračunavanje te osnovice od koje se računa 7%. Međutim, dva su nova momenta i dva su razloga zbog kojih baš ove godine, a ne godina pre toga. Pre svega, prvi put je sada usvojen zakon o budžetskom sistemu koji je pravno, formalno definisao da će to biti manje od 7%, s obzirom na to da u tom zakonu o budžetskom sistemu, koji se inače isto tako nalazi pred Ustavnim sudom, i ja se nadam da će Ustavni sud odlučiti o njemu u nekakvom budućem vremenu, piše da se tih 7% računa od poreskih prihoda.
poreski prihodi nisu budžet Republike Srbije, a Ustav je tu veoma jasan. Ustav kaže 7% budžeta. Drugi razlog zbog čega ove godine, a ne ranijih godina, je to što se ranijih godina uvek razgovaralo sa vladom Republike Srbije o tome na koji način može da se prevaziđe ovaj problem, a da funkcionisanje i finansiranje autonomne pokrajine Vojvodine ne bude ugroženo. Ovaj put smo prvi put sada imali da vlada Republike Srbije ne samo da ne želi da razgovara o ovom problemu sa vladom autonomne pokrajine Vojvodine, nego naprotiv, mi smo imali uvrede, prozivke, etiketiranja. Svi se sećamo ministra financija kako na kriminalan način u Skupštini Republike Srbije govori i o Skupštini Vojvodine, i o vladi Vojvodine, i o njihovom radu. Imali smo visoke funkcionere republičke koji vređaju predstavnike autonomne pokrajine Vojvodine. Imali smo predsednika Republike kako o vladi Vojvodine, koja je definisana Ustavom, govori kao o takozvanoj vladi Vojvodine i tako dalje. I to je prosto jedan nivo komunikacije koji je različit u odnosu na ono što smo imali i zbog toga se ovo pokreće ove godine, a ne ranijih godina. Da li mislite, samo da vas pitam, da li mislite da ima nekih grupa organizacija, ljudi u Vojvodini koji se zalažu za to da se Vojvodina... Organizacija nema. Čini mi se ni nevladinih, a pogotovo ne političkih stranaka. Da li ima pojedinaca? Verovatno da ima. Prosto postoje ljudi koji se zalažu za različite forme ponovnog definisanja odnosa unutar Republike Srbije. Verovatno postoje i oni koji se zalažu za ocepljenje Vojvodine, ali to nije nešto što i jedna politička stranka i jedna organizacija koja ima iole ozbiljniju političku neku uticaj na javni život i politički život u Vojvodini se zalaže. Ja sam recimo svoje vreme pre par godina video na sajtu Nezavisnog udruženja novinara Vojvodine da su imali link ka sajtu Slobodna Vojvodina, koji znamo da se zalaže za ocepljenje Vojvodine. To je jedan website, ja ne znam da li oni postoje van tog website-a ili je to samo jedna grupa ljudi. Ja koliko znam, ne. Ja mislim da je to samo, to je više u formi foruma, meni se čini sajt. Ali na sajtu Nezavisnog udruženja novinara Vojvodine. Koje finansira vlada Vojvodine. Koje jeste organizacije zvanično, oni su imali link ka tom sajtu. Znate što, ako se u tim forumima, u raspravama koje se na tom sajtu Slobodna Vojvodina vode, neko od komentatora zalaže za nezavisnost Vojvodine, ja ne znam na koji način vlada to može poslužiti kao osnova bilo kome da prekine finansiranje Nezavisno udruženje novinara, čiji link vodi ka sajtu gde je možda neko nešto komentarisao. Mislim, to prosto, ja mislim da ulazi zaista u neki nivo onda teorija zavere. Prosto, između ostalog, mi smo ubeđeni u to, ova priča o separatizmu u Vojvodini bila neophodna da se skrene pažnja sa stvarnih problema. To je loš život građana Srbije, to su loši rezultati pregovora o Kosovu. Da se ne bi pričalo o tome, potrebno je pričati o nečem drugom. Stari oprobani recept jeste da se priča o separatizmu u Vojvodini, a posebno zbog toga što je isto tako očigledno potrebno da Srpska napredna stranka u Vojvodini dođe na vlast. Tamo gde su mogli da to urade kroz te čuvene prekompozicije vlasti, što je posebna tek priča, kroz kupovinu odbornika, pretnje, ucene, zastrašivanja i tako dalje, tamo su to uradili, a u Skupštini Vojvodine je većina suviše stabilna da bi se to moglo uraditi, pa zašto ne ovako? U pripremi za ovu emisiju sam razgovarao sa nekoliko analitičara i želeo sam da vam postavim jedno pitanje i gospodin Jovanov i gospođa Jerkov vezano za decentralizaciju. Znači, kada pričamo o decentralizaciji, uglavnom se Vojvodina spominje kao jedno sredstvo putem kojeg bi mogla da se ostvari veća decentralizacija, odnosno da bude veća moć u rukama onih koji žive van Beograda, da mogu da utiču na svoje sredine i tako dalje. Međutim, čini se kao da
kažem na osnovu nekih analitičara, da se zapravo stvara drugi Beograd od Novog Sada, uzimajući obzir u kojem smeru. Da li biste se vi složili sa tom konstatacijom da se zapravo na taj način stvara, eto kažem, neki kažu da je to država u državi, kao što je rekao gospodin Jovanov, jer po nekoj logici stvari možda bi onda i drugi građani koji žive van Vojvodine, žive u Srbiji, isto želeli da je njihova oblast ima veće nadležnosti. To između ostalog jeste ustavom garantovano. Pravo građana na autonomiju je garantovano. Ali zbog čega onda potrebna Vojvodina? Jer ako se zalažemo za to da i, ne znam, Kikinda i Gornji Milanovac imaju istu moć da možda potpisuju neke sporazume sa nekim evropskim regionima. Da, zato što regionima. Postoje tri nivoa vlasti u savremenoj Evropi. Postoje tri nivoa vlasti. Da. To su lokalni nivo, regionalni nivo i centralni, odnosno državni nivo vlasti. Da li biste recimo podržali da se Vojvodina podeli na više regiona? Iz iskustva koje postoji u vreme kada je Vojvodina imala tu punu autonomiju, se vidi da ne može biti govora, mislim da se to zove kolokvijalno Vojvodini novosadizacija Vojvodine, odnosno da Novi Sad postane Novi Beograd. Naprotiv, u vreme kada je Vojvodina imala punu autonomiju, pokazalo se upravo suprotno. Ja sam apsolutno za to da nečije pravo na autonomiju ne bude samo ograničeno time što živi u Vojvodini. Ustav garantuje svim građanima Republike Srbije pravo na neki vid autonomnog organizovanja. I naravno da se mnoge stvari mogu mnogo bolje i mnogo efikasnije uraditi u tom regionalnom organizovanju. Mislim da ne treba veštački pokušati stvoriti više Vojvodina u Republici Srbiji. Uostalom, nije nepoznata praksa u Španiji, koja je decentralizowana, regionalizowana zemlja. Svi regioni imaju različiti nivo nadležnosti. Postoje oni koji imaju veći nivo, postoje oni koji imaju manji, jer suština autonomije jeste da olakša život građanima i da bude spona između lokalnih samouprava i centralnog nivoa vlasti. Gospodin Jovan, da li mislite da vojvođanska autonomija olakšava život građana? Mislim da otežava pokrajinska vlast, u potpunosti otežava još život ljudima i jadni ovi ljudi, ako se napravi još 5-6, ja se nadam da se to neće desiti, Vojvodina sličnih organizacija, znači teritorijalno po Srbiji, jer to će značiti da će opet jedan centar da se razvija i ono oko tog centra, dok će ostali svi... Ovako samo jedan. A ostali će svi da tiho propadaju, kao što je to slučaj u Vojvodini. Znači, evo, da ne bude da vam ja pričam ili nemojte da verujete ni meni ni koleginici Jerkov. Sedite u auto, uzmite kameru, obiđite istočni Banat, obiđite pogranično mesto uz Rumuniju, obiđite sela gde celo selo možete da kupite za vrednost jednog automobila. Celo selo, komplet. Znači, gde nema nikoga. Pa ćete da vidite kako autonomija rešava pitanje. Ne vidi se provincija i to je ono što je veliki problem. Ni iz Beograda, ni iz Novog Sada. Novi Sad jeste pokušao, i to je rekao čak i Laslo Vegel, znači jedan čovjek koji nije daleko je od političkih stavova koje zastupa Demokratska stranka Srbije, da postoji taj kompleks političke elite u Novom Sadu od Beograda i oni žele da budu mali Beograd. I, nažalost, kada pogledate utrošak sredstava, onda ćete vidjeti da se to zaista i događa. Jo, to nije pogledajte, tačno, molim vas. Pogledajte iz fonda za kapitalno ulaganje, mogu se obećavati šta hoćete i onako ništa niste ispunili. Ne, ne obećam nego onoga što je sprovedeno, verovatno zbog Južnobački okrug, znači, dobije duplo više sredstava od Severno-Banatskog i Srednje-Banatskog okruga, zajedno. Sad ćem reći zbog čega, postoji obrazloženje. Čekaj, a recite mi o kom fondu govorim? O fondu za kapitalno ulaganje. Govorimo o fondu za poljoprivredu autonomne pokrajine Vojvodine. I to ima razloga, sad ću vam reći. Znači, razvija se poljoprivreda u Južnobačkom okrugu, a tamo gde su njive, gde je ostalo, tamo se ne razvija. Dakle, vi imate ozbiljan problem. Radi se u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Odlično, ali ono je... Koji inače koristi građanima cele Vojvodine. Niste videli izveštaj, radi se o konkursima za nabavku mehanizacije, znači za fizička lica. Znači, o tome se radi. Znači, ne radi se o institutu je pravno lice. Dakle, radi se o tome da se i tekako vrši novosadizacija. Druga stvar, ako nije novosadizacija, da li ja mogu u Kikindi
da donesem odluku da će fond za kapitalno ulaganje da finansira odluku koju ja izglasam. Ne. Nego ja moram da idem u fond za kapitalno ulaganje, pa u fondu za kapitalno ulaganje da nađem kontakt ili vezu koja će to da mi progura, pa da onda ta sredstva stignu u Kikindu. Znači, govorimo o lokalnoj vlasti, ne o lično bilo kom. Prema tome morate da imate lobiste u Novom Sadu. Zašto? Pa zato što ne postoji sistem, nego se arbitražno odlučuje o prioritetima. A vi predlažete tačno šta? Dalje, fond za kapital, mi predlažemo, odlično da ste me to pitali, hvala vam na tome. Da. Naš predlog je da se formira skupština fonda za kapitalno ulaganje koji će činiti predstavnici lokalnih samouprava u Vojvodini, gde će lokalne samouprave u određenim parametrima, to je sad pitanje razgovora, da li je u pitanju budžet, da li je u pitanju broj stanovnika, da li je u pitanju šta god. Znači, možemo da odredimo šta su parametri. Ali da li se dakle, slažete da, da pokrajina treba da ima jednu takvu instituciju kao što je fond za kapitalno ulaganje? To je ustavna kategorija. Dakle, pa, to, fond da, za kapitalno ulaganje nije. Ja koliko se sećam, vi ste bili izuzetno protivnici formiranja fonda i tako dalje. Znate šta, protivnici smo fonda zato što smo poučeni iskustvima od ranije. Znali u kom će ta pravcu da ode. Sada vidite u kom je pravcu odšla. U pravcu tom da šef poslaničke grupe Demokratske stranke izađe za govornicu i kaže mi smo demokratski odlučivali, vi ste pisali projekte, a mi smo odlučivali. To je otprilike kao ono, neki ćete da odete u rat, a neki ćemo i da se vratimo. E tako pa je to. Nije vi tako, pišete molim, projekte, a mi odlučujemo. Čekajte, onda dalje. Oni se hvale time što su ispunjavali određene želje lokalnih samouprava. Kažu, oni sami odlučuju da li oni hoće ovo ili ovo. Pa čekajte, je li to fond za kapitalno ulaganje ili je to fontana želja? Pa vi ubacite... Pa ne radi ubacite... se o željama, radi se o potrebama tih opština. Pa ne radi može se o potreba, tome upravo ne da može novi potreba. Sad, neko ko sedi u Novom Sadu ne može da odluči šta vama u Kikindi treba, dobro. Nego treba odlučuje. Te lokalne ali vlasti iz Kikinde da podnesu projekte dobro, gospođe, rekao, ko... i upravni odbor fonda koji se sastoji ne samo iz ljudi, od ljudi iz Novog Sada, dobro, i odluči o tome šta je Kikinda želela. Prosto znači, ne radi oni se odluče o tome šta je Kikinda želela. Hvala, to sam teo da čujem. Ne, dakle... onome što je, sa čim je Kikinda aplicirala kao projekat, upravni odbor prosto donese odluku okay. Da li će se finansirati e sad, ili dalje. Neće. Onda, neće recimo, niko vama iz Novog Sada da govori šta vama u Kikindi treba. Pa, ali to treba da vi da učinite a sami. A mi učinimo kako sami, da onda oni finansiraju ono što oni hoće. Pa nije tačno. Ma nego šta? Finansiraju, vi podnesete pet projekata, oni kažu, ovo ćemo da finansiramo, ovo četiri vam ne treba. A to da li vama urgentno nešto, čekajte, ovo četiri, pa, to je drugo pitanje. Naravno se uzima u obzir to, prosto ne može da se finansira svih pet, pa... Ali važno ovako. Je to što iznosite netačne informacije, pa iznosite netačne nešto što je izuzetno gospođe, opasno. Jerko, vi pričate o teoriji, ja tu vašu autonomiju živim. Ja u toj vašoj autonomiji živim, pa živim dakle, ja, ali u Novom ja Sadu, živim... ja živim u Banatu. Pa mislim, dakle, nisam u potpuno ja... devastiranom Banatu, uništenom. Dakle, u svakom I smislu. I šta ga je, koga je uništila? Autonomija Vojvodine je uništila Banat? Ja nisam da rekao da ga je uništila autonomija Vojvodine. Nego ja fond za kapitalno ulaganje, ko je uništio Banat? Ja kažem, pa ako budete strpljivi da saslušate ono što želim da kažem, onda ćete čuti kraj rečenice. A ako ne budete strpljivi i budete me prekidali na svako pola reči, onda sigurno nećete čuti jer će napraviti digresiju pa ko zna gde ćemo dodati. Dakle, apsolutno je tačno da je i Srbija, samim tim i Vojvodina, doživela ozbiljne ekonomske probleme u svim ovim godinama. Svaka vlada Srbije od 2000. godine, od 88. do danas, ima svoj udeo u tom. Neke su bile uspešnije, neke su bile manje uspešne. Da ne bavimo se sa time, da ne odemo na drugu stranu. Ali, ono što ja govorim, to je da autonomija Vojvodine nije ništa pomogla. Nije tačno. Nije, nije ništa pomogla da se reši, da se popravi stanje. Za prethodnih, za prethodnih šest godina, prvo Vojvodina u tim nekim makroekonomskim je došla na nivo nerazvijenog regiona. Je došla na nivo nerazvijenog regiona. E, odlično, nema nikakve nadležnosti. Je li ima nadležnosti u zapošljavanju? Ima. U proteklih, a ima nadležnosti ovako, u zapošljavanju. Znači, kad im kažete, ovako, samo... kažete, nezaposlenost u Vojvodini je prešla sve granice, prvo oni kažu ovako, to nije tačno. Nezaposlenost u Vojvodini tačno, se nije povećala proteklih nekoliko godina prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje. Nije tačno. Samo znači, poslednji podatak koji je objavljen, samo iz fonda samo iz ovoga fonda za nove tehnologije je zaposleno više od 30.000 ljudi. Odlično, sad ćete da čujete kako to izgleda na delu. Dođu gospoda iz Pokrajinskog fonda za nove tehnologije, gospodin Dragoslav Petrović koji je sekretar sekretarijata za nauku koja je protivustavno prikupljena autonomiji i tehnološki razvoj, tadašnja potpredsednica vlade i gospodin Pajtić. I dođu u Kikindu i otvore fabriku koja se bavi proizvodnjom pločasti panela. Objave da će biti zaposleno 80 radnika. Daju pare za taj projekat oko 83 miliona dinara,
odu lepo za Novi Sad. Znate koliko se radnika zaposlilo? Nula. Šta je sa fabrikom? Ja govorim o ljudima koji su zaposleni. Više od 30.000 ljudi je zaposleno. Više od 50% stranih investicija koje su došle u Srbiju su došle u Vojvodinu. Gde? Uprkos tome. Gde su došle? Po celoj Vojvodini. Imate u Odžacima, imate u Vršcu. Pa kako nije tačno? Možete ga u Subotici. Stiglo je od tih 100% investicija. 85 do 90% investicije je uz autoput Beograd-Novi Sad i u Srem. Znači, nije 85 tačno. Prvo vlada Vojvodine, koliko je u njenoj moći, kolegama, sve ja nemam investitore da ih vidim upućuje često u upravo Vojvodine. U Banat. Odlično. I kako niko nije stigao, kojim putem idu? Nije tačno da niko nije stigao. Ja ne znam kako. Vršu, dajte, dovedite jednog, imate da vidimo uživo kako izgleda investitor u Banatu. Da vidimo to kako to uživo izgleda. Mi to, evo, u Kikini nismo videli nigde. Dajte mi gde su. Pokažite mi jednog. Juče je otvorena, prekjuče je otvorena u Kikindi trgovina jedna, na 11 radnih mesta konkurisalo 1000 ljudi. To je Vojvodina o kojoj mi danas govorimo. Ja pitam, i za to šta je kriva je to? Ko? Autonomija Vojvodine kriva za to? Za to je, između ostalo, krivac i pokrajinska vlada. Kako? Pa tako što nije ništa učinilo da se stvar ekonomski popravi u Kikindi. A šta je, gde je industrijska izvinite, zona? Gde je Banatska magistrala? Industrijsku zonu prvo treba lokalna samouprava da, odlično, da obezbedi. A bez industrijske zone, nije fond za kapital ulaganja, lokalna samouprava treba da uredi industrijsku zonu. Onda na osnovu industrijske zone, onda vlada Vojvodine upućuje investitore. Da vas pitam samo. Meni je izuzetno važno ovo da se kaže, vlada Vojvodine je u onim okvirima u kojima ima nadležnosti učinila više nego što je bilo moguće. I to je izuzetno važno reći zbog toga što se šire dezinformacije da je na neki način vlada Vojvodine odgovorna za lošu ekonomsku situaciju u Vojvodini. Da li je loša ekonomska... To je sada vrlo interesantna postavka. To je postavka koju pokrajinska vlast... I zato je velika nervoza u pokrajinskoj vlasti. Dakle, oni ljudi nisu navikli da odgovaraju na pitanja i da daju izveštaj o tome šta rade. Nikome nisu odgovarali ni za šta. Njima je dosadno... Kome nije odgovarao? Molim vas, Skupština Vojvodine usvaja završne račune. Nije od 2000. godine ni jedan u Skupštini Srbije završni račun usvojen. Za šest godina postojanja Fond za kapitalno ulaganje je podneo dva, slovom i brojem, dva izveštaja. Koliko je ministarstvo za NIP podnelo izveštaje u vreme Vojislava Koštunica? Nemojte da se sada ljutite, ali stvarno to je infantilna rasprava. To je kao dvoje dece koje se raspravljaju i jedan drugom kaže ti si glava, to je drugo njemu kaže ti si klempav. Da li vas opravdava to ako za vreme vlade Vojislava Koštunica neko nije poštovao zakon? Počitavate nekom drugom zato što je uradio više od vas. Pa niste uradili više od nas, nego ste potrošili 650 miliona evra na, kako se zove, kapitalno ulaganje, fond za kapitalno ulaganje i niste podnosili izveštaje. Potrošili ste 1.200.000.000 za zaprašivanje komaraca. Pa ja sam mislio da je Vojvodina... To je bilo, izvinite, u vladi Vojislava Koštunice. Ne, to je bilo, kako vlade Vojislava Koštunice. U vladi Vojislava Koštunice je bila afera sa zaprašivanjem komaraca. To se svi građani sećaju. Gde se sećaju, bre, vaša vlada državni revizor u budžetu 2009. godine 650 miliona za prskanje komaraca, u budžetu Vojvodine 650 miliona za prskanje komaraca i 30 miliona za stočarstvo. Jel ima manje komaraca, ljudi? Pa nema komarci ko rode, to je strašno. Samo pošto smo mnogo skrenuli sa teme, hteo sam samo još jedno pitanje za kraj da pitam. Šta bi se desilo kada bi nestala vojvođanska autonomija i kada bi se, recimo, regioni podelili na neki drugačiji način? Šta bi se desilo? Prvo bi se morao menjati ustav da bi se to desilo. Da se promeni drugo, ustav. Morao bi se organizovati referendum da bi se to desilo. I izglasa se. I šta bi se desilo? Prosto to nije realan scenario. Ja ne znam u kojim... Šta bi se desilo ako bi, ne znam, sutra... Pa recimo se Srbije podeli, da se podeli na regione, ali na neki drugačiji način. Recimo da Banat ima svoj region, da Bačka bude svoj region, Srem i ostali delovi centralne Srbije da se podele, da imaju isto... To bi bilo smanjivanje stečenih prava građana autonomne pokrajine Vojvodine, što bi bilo suprotno ustavu. Na koji način bi bilo smanjivanje? Zato što su oni ostvarili svoje pravo na autonomiju i svako smanjivanje već dostignutog nivoa prava je suprotno ustavu. Ustav je vama jasno. Oni bi imali isti pravo samo unutar manjih regiona? Ne, ovo je pravo građana na autonomiju, koje je definisano na određen način. Gospodin Ivanov, šta mislite? Pa vi od mene tražite da ja predviđam budućnost ili šta? Da, nemojte, molim vas, pa Vidovita Zorka završila u zatvoru zbog toga. Vi sad mene javno tražite da kršim zakon, nemojte. Da se uozbiljim. Dakle, Demokratska stranka Srbije smatra da Ustav Srbije mora da se sačuva. Dobro, ali što se tiče autonomije Vojvodine, kako vi predstavljate situaciju, izgleda kao da
ništa dobro nije donela građanima Vojvodine. Pa šta onda predlaže? Možda ste stekli takav utisak, ali problem je pre svega u načinu na koji funkcioniše pokrajinska vlast. Oni funkcionišu tako od 2004. godine. Dakle, znači, vi podržavate autonomiju Vojvodine? Mi podržavamo Ustav Srbije. Ustav Srbije je bio rezultat ozbiljnih političkih dogovora između tada tri vladajuće, ajde da kažem, u stvari grupacije unutar Srbije. Dakle, Demokratske stranke Srbije i Srpske radikalne stranke. Taj ustav je na snazi i mi smatramo da je on danas trenutno jedina brana od daljeg cepanja zemlje. Jer ono što je problem, to je da ako da država svoje ustavno-pravne okvire menja onda kada je jaka i kada u njoj postoji jedinstvo. Mi danas vidimo da u njoj nema jedinstva, a da je država slaba i to nam svakog dana govore preko medija, smo slabi, da moramo da klečemo, da molimo, da se izvinjavamo i ne znam nije šta sve da radimo. Znači, kada je država slaba, ona se ne bavi tim stvarima, jer je onda svakome moguće da pored, recimo, ako krenete u pitanje restrukturisanja autonomije Vojvodine, recimo, ima oni koji žele to da ukinu, ali s druge strane imate neki koji neće autonomije Vojvodine, neko hoće i Rašku i Vlašku i ne znam nije šta sve da bude autonomija, da se Srbija potpuno rasparča. Dakle, Ustav Srbije je dovoljan okvir za one koji hoće da se ponašaju ustavno i oni koji žele da ostvare ustavom garantovano pravo građana Vojvodine na autonomiju. Za one koji hoće državu u državi, neka menjaju ustav. Da ima tri nivoa, je li tako? I taj drugi beše regioni, je li tako? Da, regionalni. Srednji nivo vlasti. Da, i taj srednji nivo vlasti, to je Vojvodine, je li tako? U našem slučaju da. Da. I Kosovo i Metohije. Da. I Kosovo i Metohije, da. A ako bi se jednostavno to i dalje podelilo, Zahtevi za ukidanjem Vojvodine su jednako nelegitimni i protivustavni kao i zahtevi za ocepljenje Vojvodine. I to su obe stvari koje su apsolutno suprotne Ustavu. Pravo na autonomiju je pravo svih građana Republike Srbije. Nikoga ne sprečava da ostvari svoje pravo na autonomiju i ja bih voljela ako bi se gradovi u centralnoj Srbiji na takav na opštine udruživali na takav način, ne bili ostvarili svoje prava. Ja verujem da je nekakvim susednim opštinama u Srbiji mnogo lakše da se same dogovore oko toga da li im treba put između dve opštine, između, ne znam, Kraljeva i Čačka, nego da sede i da čekaju da neko u Beogradu se seti da je njima taj put potreban. U tome je suština regionalnog organizovanja i to je nešto što jeste pravo svih građana. I pritom organizuje koncert Ane Bekute. Ali da se vratimo na ovo. Dakle, problem, kažem, i pojavile su zaista i takve inicijative, ali se te inicijative pojavile posle izjave jednog od akademika takozvane Vojvođanske akademije nauka i umetnosti, da Vojvodinu čeka slovenački scenarij. I da je Vojvodina... Pazite, ja znam šta sam pročitao, a tumačenja, kao što vi možete da tumačite na jedan način, ja mogu da tumačim na drugi način. To je ono što je rečeno. Da li on misli o to što je rekao, izvinite, nek razmisli, a o akademiku ne se to, radi. Ne to, nego ne mislim da su usledile nakon toga. To je potreba građana koji žive u svim delovima Srbije. To je nešto što zaista jeste evropska tendencija. Imate Francusku koja je primjer jedne centralizovane države koju svi uzimaju stalno kao, u krajnjem, koja je jedna jaka država koja isto tako formila regione koji čak imaju i neke sekundarne zakonodavne nadležnosti što Vojvodina nema, niti joj Ustav omogućava da ima. Ne postoje pokrajine u Nemačkoj zato da bi Nemačka bila slabija. Ne postoje županije u Hrvatskoj zato da bi Hrvatska bila slabija. Ne postoje, pa Hrvatska nije velika država pa ima županije. Italija ima regione, Španija isto ima pokrajine. To nisu stvari koje su napravljene protiv Španije. Švajcarska nije dobar primjer zato što je federalna država, ali Italija i Španija su decentralizovane, regionalizovane zemlje koje prepoznaju da određeni njihovi delovi imaju specifičnosti, imaju svoje potrebe. Katalonija i Baskija hoće da se otcepe od Španije. Ali zato Aragon, Andaluzija i ostale, Valencija neće. Tako bi možda mi došli u situaciju da možda Vojvodina hoće, a Šumadija baš i neće. U Italiji recimo ima 20 i nešto regiona, nijedan od njih neće da se ocepi od Italije. Kako neće? Liga za Sever? Umberto Bossi? Kako neće? To nije zvanično mišljenje regiona. Ima političkih činilaca koji to žele, ali niko u regionima zvanične vlade i izobrane predstavnici nisu. Tako da prosto to je
jedna evropska tendencija, zato što je nemoguće svim lokalnim samoupravama da direktno komuniciraju sa centrom. Jako je nezgodno kada postoji samo jedan centar, jer ne mogu svi da dođu na red. I zbog toga je važno da se sve opštine, ne samo u Srbiji, ne samo u Vojvodini, nego i u drugom delu Srbije, ujedine i da udružene pokušaju da ostvare neka svoja prava i da olakšaju život građanima. Možda bi to bilo skuplje, demokratija je po sebi skupa. To nije najjeftiniji je način uređenja države je faraonski neki tip države, pa onda imamo jedno koji o svemu odlučuje, nikom drugom ništa ne treba, kad dođete na red došli ste. Ali ja ne mislim uopšte da bi to oslabilo Srbiju. Naprotiv, ja mislim da bi to vratilo život u te delove Srbije koji su apsolutno napušteni. Znači, slažete se da je... Ali evo jedna rečenica samo, izvinjam se. Vezano za to kako, ne znam, nema novosadizacije i vratit će se život u druge. Mi predložimo sad, pošto su ukinuli fond za razvoj, pa su prebacili to za razvojnu banku, pa onda razvojna banka otišla u stepa, razvojni fond. I mi predložimo amandman da sedište razvojnog fonda bude u Zrenjaninu. Pa to je pola sata od Novog Sada. Znači, pola sata od Novog Sada. Zaposliće se neki 100-150 ljudi, dobiće ljudi. I znate koliko glasova dobijemo u Skupštini Vojvodine za to? 4 glasa. A to je kvazi decentralizacija. To je ovo što je Dinkić radio. Nisam ja rekao da je to decentralizacija. Ja sam samo rekao da to pokazuje politički pravac. Ne, to pokazuje vaše nerazumevanje, pojma eto, građani Zrenjanina da znaju, mi nismo razumeli dobro njihove potrebe da imaju neko sedište nekog pokrajinskog organa. Moraju svi da budu baš u Novom Sadu. Što se tiče decentralizacije... Da se tabla sa nekim organom nalazi u nekom drugom gradu, a da se odlučuje drugde, to nije decentralizacija. To je isto ovo što je Dinkić radio. Znači, sedište organa, komplet grada, sve zaposleni, sve da budu u jednom gradu, drugo. Ako možemo samo pošto smo probili sve. Prvo, to nisu novo zaposleni, nego preuzeti od drugde i tako dalje. Nije to baš tako jednostavno. Samo vrlo kratko, ali stvarno kratko. Gde vidite Vojvodinu za 10 godina, gospođo Jerkov? Kao autonomnu pokrajinu u okviru Srbije koja će biti članica Evropske unije, ja se nadam. Vojvodina je bila, jeste i bit će Srbija. Hvala vam. Ukoliko imate neke ideje za neke teme emisije Revolucije, slobodno mi pišite na mail boris@malagurski.com ili na moju Facebook stranicu Boris Malagurski. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme. Hvala.